Dobroveče, poštovani gledalici, moje ime je Tina Miladović i večeras ćemo pričati o predstojećim pokrajinskim, lokalnim i parlamentarnim izborima u Srbiji koji nas očekuje 21. juna. I moja gošća večeras je član izvršnog odbora Srpske napredne stranke i šef odborničke grupe u Skupštini grada Novog Sada, takođe Srpske napredne stranke, gospođa Dina Vučinić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, Tina, i hvala vam na pozivu. Ja sam, čini mi se, ovde treći put i... Jel tako? Da, da. znam da se nešto nismo dugo videli, a znam da smo se Da. u par navrata prethodnih godina svakako viđale. I evo ono što bih ja na početku da kažemo jeste kako se po vama Srbija izborila sa koronavirusom i prosto sa ovom krizom koja je iza nas. Novi Sad je jako dobro odgovorio, čini mi se, na ovaj izazov, iako je opozicija pokušala da manipuliše nekim izjavama, ne znam, da je u Novom Sadu bilo, ne znam, Više osoblje, zaraženih tako nego što je, je i da osoblje prijavljeno, nije da. bilo na visini zadatka medicinskoj, da nije bilo Da. dovoljno opreme zaštitne, pa evo čisto da malo osvrt napravimo. Pa evo, hvala vam na tom pitanju. Jeste za nama, mislim, kao za sve nas i za ceo svet, niko ovo nije očekivao, nije ovde bilo neke pripreme. Nismo mi mogli za ovo da se pripremimo, ali mislim da smo kao država pokazali da smo na visini zadatka, da smo se nekako svi ujedinili, da smo svi bili jedinstveni u ovoj borbi koja nas je snašla i, kažem, ovo je nešto što zadesilo ceo svet, a mislim da smo mi baš dobro odgovorili na ovakvu krizu, zato što u Novom Sadu se i desio taj prvi, tako kažu stručne lica od mene, nulti pacijent, koji je doduše bio iz Bačke Palanke, čini mi se, ali klinički centar za celu Vojvodinu je smešten u Novom Sadu, tako da mi smo tu imali prvog pacijenta. Raznorazne su priče bile oko, i sada mi bismo mogli o teorijama zavere da pričamo verovatno do sutra, od To je bilo i 5G očekivano, mreže da će do nas. broja obolelih, broja umrlih i tako dalje. Ali činjenica je da smo se mi kao društvo, država, državni sistem je zapravo pokazao svu svoju jačinu, počev od zdravstvenog sistema. Ljudi su verovatno sada tek shvatili da mi kao država imamo i primarni, sekundarni, tercijalni zdravstveni si sistem koje druge države nemaju. Vidite šta se sve desilo u drugim državama koje nemaju tako razvijen zdravstveni sistem. Nažalost, izgubili smo određen broj ljudi. Da smo izgubili jedan život, to nije mala brojka i svaki život je važan. Međutim, mislim da smo zaista izbjegli katastrofalan scenario i katastrofalnu situaciju, zato što smo svi bili na visini zadatka od zdravstva, vojske, policije, ljudi koji su radili za vreme korone, za vreme vanrednog stanja, nemojte zaboraviti ni vozače, ni ljudi koji su brinuli o našoj higijeni, higijeni bolnica, koji su razvozili hranu, brinuli o hrani i tako dalje. Mislim da moglo je biti puno gore. Mi sada iz ovoga treba da se izvučemo što pre, da stanemo na noge, da se ekonomski oporavimo. Bez ekonomije nema zdravih ljudi. Dobro ekonomije opet nema bez zdravih ljudi. Mi moramo da se sada što pre uzdignemo, da izađemo iz ovog perioda oprezno, ali da nastavimo da živimo, zato što vidimo i sami i penzioneri su i dalje malo onako neka... Oni su starije populacije, razumljivo da su malo više uplašeni od ostalih, ali polako se sve zaista vraća u normalu. Što se tiče grada Novog Sada, mi smo kao grad, čini mi se, imali oko 200 zaraženih, što na grad koji broji skoro pola miliona stanovnika nije neki veliki broj. Podsećam na tako veliki grad, jako je rizično da li će to da eksplodira, da li je virus mogao da eksplodira kada imate toliko velik broj stanovnika kao što sam rekla. Međutim, mi smo to nekako držali pod kontrolom. Gradonačelnik Miloš Vučević je svakodnevno bio i sa svojim građanima i u COVID bolnici koja je bila na sajmu. Mi smo to opremali zajedno sa vojskom. U konstantnoj komunikaciji sa policijom, sa svim komunalnim službama. Doneli smo dobre mere što se tiče lokala i što se tiče grada. To su bile ozbiljne olakšice i za privatnika i privredna lica. Tako da mi sada krećemo, evo u Novom Sadu imamo neke najavljene baš lepe projekte To ću i da. posebno da Tako vas da pitam za to. zaista mi smo se vratili ovako kada dođete u Novi Sad.
ne oseti se, svakim danom je grad sve budniji, to su dobre vesti. Vi ste bili u call centru, ja sam videla na društvenim mrežama i da su mnoge ovako žene vam baš pisale kao pa čuvajte se, ipak imate dvoje male dece. Da. To je ovako bilo vrlo hrabro, stalno ste bili na vezi sa sugrađanima. Pa dobro, ja pošto radim taj posao, smatram da je to zaista naša dužnost, da nije sada ako ste uvek izloženi javnosti, ako donosite odluke u Skupštini koje se tiču građana Novog Sada, onda nije u redu da u takvim kriznim situacijama sedite kući. Ja naravno kući imam dvoje male dece, ali pod zaštitnom opremom svi smo radili, trudili smo se da pomognemo Novosađanima. I sam gradonačelnik je krenuo prvi u taj call centar. Mi smo imali call centar i dalje funkcioniše inače. Taj broj i dalje i call centar se nalazi u Skupštini grada. Moje kolege i ja smo dežurali 24 sata, je to dežurstvo. Mi smo imali jako dobro organizovane volontere što se tiče deljenja paketa pa i pomoći starijim sugrađanima. To su bili raznorazni zahtevi. Nekom je značilo da nazove taj call center bukvalno samo malo da porazgovara sa nama. Dosta je usamljenih ljudi za koje nismo znali. Bilo je ljudi kojima je potreban bio lek, bilo im je potrebno da se prošetaju kućni ljubimci, imali su raznorazne zahteve. Mi smo onda organizovali volontere koji su starijim sugrađanima, odnosno grad Novi Sad je za vreme korone podelio 33.000 paketa za penzionere koji imaju primanja ispod 30.000 dinara, a sada smo pripremili kao grad još 40.000 paketa, to znači ukupno 73.000 paketa za naše sugrađane, koji su onako najosnovniji, ono što je najpotrebnije bilo u tom momentu. I zapravo, atmosfera u gradu Novom Sadu se i pokazala kroz te pakete, zato što je to bilo volontera, čini mi se, na stotine volontera koji su išli i lično odnosili na vrata ljudima pakete kojima je to bilo potrebno. Evo, pomenuli ste već da će danas čekaju nove investicije kada reču o Novom Sadu i gradonačelnik Vučević je već najavio četvrti most. To je stvarno lepa vest. Pa evo, šta će to značiti uopšte i za Srbiju i za građane Novog Sada? Pa mi smo izuzetno ponosni na tu vest. Ja se sećam tog dana kada je bilo otvaranje Žeželjevog mosta posle svih onih godina koje nisu baš bile toliko lepe i za nas. Tada je gradonačelnik rekao predsedniku, predsedniče, mi smo spremni za novi most. I sećam se, bila sam tu u blizini i predsednik je rekao, dobro, ajde, idemo, spremajte projekte, idemo u tu priču. I dve godine se radilo projektovanje novog mosta i sada smo pre neki dan dobili vest da smo dobili šansu za taj četvrti most sa obilaznicom. To nije samo most, to je obilaznica koja će spajati se sa Fruškogorskim koridorom. Nama je jako važno što je takav projekat koji je jako bitan za grad Novi Sad ušao u nacionalne projekte za Srbiju 2025. To nisu male stvari. Vi znate koja je sama simbolika građenja mostova i zamislite sada nas koji se bavimo ovim poslom za nekoliko godina kada budemo našoj deci pričali šta se sve to desilo u ovim godinama za naš grad, mislim da ćemo imati sa čim da se ponosimo. I evo sad ono što se odlično nadovezuje na ovu priču o mostu jeste i to da je predsednik Vučić pre par dana bio i ovde u Staroj Pazovi i tu je najavljena, zapravo obišao je radove na izgradnji brze pruge Beograd-Budimpešta, dakle deonica Beograd-Stara Pazova, i izjavio da će se od Beograda do Novog Sada stizati za 30 minuta. Da. To je stvarno zvučalo neverovatno pre par godina. Meni i dalje zvuči. Ali pretpostavljam evo da će to i sada biti moguće. Da, pa sada i kada sam išla iz Novog Sada prema vama, ovdje do Pazove, vi vidite da je uz ovaj put, u narodu poznati kao stari put za Beograd, jel? Koji uopšte nije više star, nego je i dobar i funkcionalan. Vidite da uz tu levu stranu kada idete prema Pazovi, to je jedno ozbiljno gradilište. Mislim da stanovnici Karlovaca to sada najviše, na primjer, vide, jer su oni nekako najviše vide to gradilište. Čortanovci opet vidite samo iz ptičje perspektive koliko je to taj deo pruge, koliko je to zahtevno i koliko, jer nije blizu naseljenog mesta, ali to je, znate šta, to neko nije zaista mogao da pretpostavi pre 5, 6, da ne pričam 10 godina, da će se od Novog Sada do Beograda moći stizati za
pola sata, ali znate šta to znači za sve fabrike koje su otvorene ovde i u Staroj Pazovi, i u Novoj Pazovi, i u Novom Sadu. Mi u Novom Sadu dolaze sve više kompanija. U tim fabrikama rade ljudi koji žive u Južnobačkom okrugu iz drugih opština. I zamislite kada imate takvu vrstu prevoza, koliko je to važno i koliko je to bitno. Sada znači da čovjek koji želi da radi, koji je iz Inđije, a želi da radi u Novom Sadu, on će vrlo brzo stizati na posao. Da zanemaramo uopšte ovaj turistički moment, koliko je to lepo. Ali, ne samo to, nego će ljudi moći da žive u svojim mestima. Tako je, i da rade u nekoj drugoj opštini, a kada biste vi do te druge opštine krenuli svojim automobilom, trebalo bi vam, ne znam, pola sat vremena, ovako to će vam vozom zaista biti verovatno 10-15 minuta i to je onda prava stvar. Onda smo povezali sve ovo što se dešava u državi. Kada govorimo o projektu Srbija 2020-2025, mene zanima konkretno za Vojvodinu, koji su planovi i šta to pored evo ovih mostova koje smo najavili, pored pruga i puteva, očekuje Vojvodinu? Pa naša i kampanja se zove Za našu decu. Meni je žao, ovih dana je opšte popularna priča oko spota koji je zabranjen. Da, oko spornog, da, spota. Konkretno za mene je izuzetno emotivan i lep spot i danas sam baš pričala sa nekim ljudima koji nisu uopšte u politici i također im se taj spot vrlo dopada, ali dobro. Pročitala sam danas na društvenim mrežama od jedne naše članice, ajde zabranite nam i da pobedimo. Ja sam videla da je gospodin Boško Obradović ovih dana nešto izjavljivao. Da, to je za decu članova i aktivista funkcionera Srpske napredne stranke. Meni je najzirljiviji moment kada devojčica kaže da mi se tata vrati. Mislim, to je tema koja tišti građane Srbije decenijima unazad. I naša kampanja se zove Za našu decu. Mi ne želimo da su nam porodice razdvojene i tako što će otac ili neko iz porodice morati otići preko da radi da bi tu porodicu prehranio. Mi želimo da oni ostanu u Srbiji i da od svog rada da prihoduju i da mogu da hrane svoju porodicu. Nema ništa lepše. I pretpostavljam stvaranje ambijenta da se vrate svi koji su, kako je to realno u budućnosti da se dobro? Pa realno, evo pogledajte samo IT sektor koliko je eksplodirao u poslednjih nekoliko godina. Konkretno Novi Sad grad je, mislim, najveće sedište svih IT kompanija. Mi imamo fantastične studente na našem fakultetu tehničkih nauka. To su, verujte mi, ljudi na kojima bi pozavideo ceo svet. I upravo u toj digitalizaciji, ako ulažemo u te mlade klince, ja nemam puno godina, ali nemam ni malo, ali opet smatram da sam digitalno možda nepismena sada za nekoga koji ima manje od mene 10 godina. I to što klinac sa 16-17 godina zna da uradi na kompjuteru, ja to ne mogu ni da zamislim. I upravo u tome mi u to treba da ulažemo i ti ljudi, dosta takvih momaka i devojaka je otišlo prethodnih godina u inostranstvu, a mislim da sada imaju dobre uslove da ostanu i da se bave istim tim poslom u svojoj državi, u svom gradu. I samo ću da se vratim na pitanje o investicijama, da prosto da i to čujemo. Srbija 2025. je najvažniji cilj koji mi apsolutno sa ove distance vidimo i kako je država sada i spremna i kako smo sada i ovaj najkrizniji period i prošli sa svim ovim ekonomskim merama koji su neki ismevali, neki su i rekli da je 100 evra smešna cifra i smešna mera, pa danas imamo podatak da je preko 4 miliona sugrađana naših zatražilo tu vrstu pomoći. A neki nisu ni želeli? Pa neki nisu ni želeli, ali mislim da su svi ipak aplicirali. Jer pogledajte samo brojke i pogledajte cifre. To je cifra bez penzionera i bez korisnika socijalne pomoći kojima zapravo ta pomoć i pripada. Tu imate 1.800.000 penzionera. Da, dobro sam rekla, 1.800.000 penzionera. A kada imate podatak da je preko 4 miliona ljudi apliciralo za tih 100 evra, onda shvatate ko je to broj ljudi koji je podneo taj zahtev. To inače pripada svakom građaninu, bez obzira koliko je to njemu potrebno ili nije. Ali mislim da je i dobar deo njih koji su negodovali tu priču ipak aplicirali. Srbija 2025. je potpuno realno očekivanje da plata u Srbiji može da bude 900 evra.
i da penzija bude između 430 i 450 evra, sa svim ekonomskim pokazateljima, sa porastom BDP-a od 5,6%, mi zapravo idemo u jako dobrom pravcu i ta priča je potpuno očekivana i realno da će se desiti. I nije to neko puko projektovanje, nismo mi to sad izvukli iz rukava i rekli da, mi bi želeli 25. platu prosečnu od 900 evra, ona je sada 500, ali da, zaista ima šanse da to tako bude. Vidite i sami ovo što sam vam pričala za Novi Sad i ovaj most koji takođe ulazi u taj nacionalni projekat. I zapravo jako je dobro ono što je predsednik Vučić osmislio za Srbiju 2025. jer to su nacionalni projekti koje ne može da izgura lokalna samouprava, razumete? Grad Novi Sad ima novca, u gradu Novom Sadu je kasa puna. Ali mi, na primjer, ne možemo da pokrijemo celu kanalizacionu mrežu, koja je neophodna u 21. veku, to je civilizacijska stvar. Ali sa republičkim novcem i sa republičkom pomoći mi to zaista možemo da izvedemo. I baš zato služe svi ti projekti za Srbiju 2025. Naprimjer, obilaznica ili put koji će spajati Kikindu, Sombor, Novi Bečej, ne mogu lokalne samouprave da izgrade, nemaju toliko novca. Zato postoje ovi nacionalni projekti. Pa prosto ta koordinacija od početka postoji, koliko jeste. Ja znam, od 2012. Prosto Novi Sad tako funkcioniš. Pa zapravo najvažnije kada vam se poveže vam se lokalna, pokrajinska i republička vlast. Vi onda tu vidite da to funkcioniše. Mi smo bili taoci, Novosađani su bili taoci 15 godina. Pa 15 godina pokrajinske vlade koja je bila do 2016. Mislim, Novi Sad je dobijao. Oni su favorizovali, Demokratska stranka tada je bila na čelu autonomne pokrajine Vojvode. Oni su favorizovali neke svoje opštine, na primjer, odnosno grad ili ti administrativni centar Vojvodine je dobijao najmanje novca. Jasno je bilo da se radi o politici, da neko je rekao da Vojvodina, odnosno autonomna pokrajina Vojvodine, njihov aparat imaju onako maćehinski odnos prema gradu Novom Sadu. Da, i tu je bila pomoć, koliko se sećam, samo opštinama u kojima je Demokratska stranka bila na vlasti tada. Tako je. Tamo gde je Demokratska stranka imala predsednika opštine, pa ste onda imali, ne znam, nelogično trošenje budžeta, da u nekoj maloj opštini dobije ne znam koliko miliona dinara, potpuno onako... E sad, ono što jeste jedan od ciljeva vaše stranke je taj ravnomeran razvoj opština, zato što postoji dosta nerazvijenih područja. Evo, vi dosta obilazite gradove po Vojvodini, bili ste u Bečeju pre par dana, pa eto, što to građanima najviše nedostaje i koliko je ta ideja uopšte o ravnomernom razvoju održiva i kako će se na tome raditi? Predsednik je najavio pomoć malim i srednjim preduzećima, evo i to da kažemo. Pa jeste, ta pomoć se i desila sada za vreme korone, kada to je jedna fantastična mera koja se desila, ekonomska mera, konkretna prava mera. Razgovarali smo po Vojvodini sa privatnicima i poljoprivrednicima. Znate, za vreme korone, kada je korona počela, potpuno se promenio status lica koja su bila zaposlena u privatnom sektoru, zato što dosta, nažalost, privatnika su želeli da otpuste svoje radnike jer nisu znali kako će njihovo preduzeće to pretrpeti. Međutim, sa ovom pomoći od minimalca u iznosu, dakle, 3 meseca plaćanja minimalca svakom radniku, to je, evo, juče smo bili u Petrovaradinu, jedan čovek nam je prišao i rekao da on ima malu firmu, mislim da je u pitanju štamparija, ima 5-6 zaposlenih lica, i on je rekao, ja sam za vreme korone zbog ovakve ekonomske mere uspeo da prehranim i svoju porodicu, ali i moji zaposleni radnici uopšte nisu morali da se brinu kako ćemo mi ovo da izguramo, jer sam ja dobio 3 plate za njih. I ja sam onda mogao da radim i sa manjim kapacitetom i manje da je proizvedem i da prodam, zato što sam imao neku sigurnost. I to su prave ekonomske mere. Takođe, mi smo u Novom Sadu dali olakšice i zakupcima i lokala. I evo, i sada sam čula da je i promenada koju svi vole i svi je posećuju u ovom delu Vojvodine, takođe oslobodila zakupce plaćanja zakupnine od 2 meseca. To je jako važno s obzirom da je promenada tek kasnije počela da radi. Tako da to su konkretne mere, a što se tiče
razvoja ostalih lokalnih samouprava u Vojvodini. Evo, pomenuli ste taj Bečej. Bečej sada ima, čini mi se, KVS, Knot Electric, pa ima jedno 3-4 ozbiljne fabrike gde je zaposleno preko 1000 ljudi. Da ne pričamo o Lier i Delfa i u Novom Sadu, koji po svoje radnike ide u ostale opštine u Južnobačkom okrugu. Znate, kada je došao Lier i Delfa i koji zapošljava preko 5000 ljudi u tim fabrikama, mi nismo mogli da imamo sve zaposlene iz Novog Sada. Jednostavno, nemamo takvo stanovništvo, bez obzira što smo veliki i što nas ima puno. Ali te kompanije se uvek opredeljuju za sigurno tržište, za velike gradove, za blizinu autoputa, ali se opredeljuju za one gradove gde znaju da će ljudi moći da dolaze iz okolnih mesta to da rade. Tako da vi u Delfaju i Aptivu, na primjer, imate zaposlene iz Titela, iz Vrbasa, čak ljudi iz Inđije, iz Karlovaca, iz drugih opština. I to je suština da, dobro, kod vas u Pazovi, ja kažem, vi ćete još malo pa ćete doći na onaj, na 0% nezaposlenih, svaka čast zaista na tome. Ali eto, primjer da je to moguće i još jednom kapa dole. E sada šta, zahvaljujemo naravno, evo i u ime opštine Stara Pazova. Šta je ono što građani traže najviše? Što njima nedostaje sada kada pričate sa njima i kada ih obilazite? I čime su prosto i zadovoljni? Ajde to da kažemo, da ne bude samo da... Pa, zanimljivo je reći da, na primjer, više nije toliko tema kada razgovarate sa građanima. Ja se inače krećem onako baš među narodom, takav mi je posao. Nije više tema nezaposlenost. To je jako važno kada poredite sada stanje sa... ja sam od 2008. godine u Srpskoj naprednoj stranci i sam naš posao se i zasniva na tome da vi pričate sa ljudima, ne da sedite u foteljama i da dobijate neke pozive, nego da odete do njih i da zaista razgovarate. Tako da, sada je na sreću tema nezaposlenosti nije toliko prioritet. Naravno da je tema da se ta plata poveća, da se zaposli peti i šesti član porodice, ali nas u Novom Sadu i kada su ismevali za ove fabrike, pa rekli, ali tamo je plata, ne znam, 200-300 evra. Da, ali to je 200 ili 300 ili 400 evra više za tu porodicu u odnosu na ono što su oni imali. Pa sada zamislite četvoročlanu porodicu gde rade sva četiri člana. I sada imamo konačno bolju, minimalac više nije 16.000 dinara. Vi sada imate minimalac koji je 30.000 dinara. To su brojke koje pokazuju realno stanje. Dakle, nemamo više minimalca koji je 16.000 dinara. Sada imamo minimalac od 30.000 dinara. I sada jeste tema kako da ta deca ostanu u državi, kako što bolju zdravstvenu negu da dobiju, kako što bolje da se obrazuju. I to je zaista jako važno. Mislim da je najvažnija i treba da nam bude najbitniji cilj to dualno obrazovanje. To i traže strani investitori. U Novom Sadu mi smo krenuli već u tom pravcu, ali mislim da je cela Srbija mora da to prati, jer je u dualnom obrazovanju zaista budućnost. To je nešto što strane države primenjuju desetine godina unazad. To je najvažnije. Da vi imate dete koje šaljete u školu, u srednju školu, a ono usput može da nauči da već bude pripremljeno za posao. Ali i da zaradi. Apsolutno, da se školuju. I da ne poče da zarađuje u 26. i 7. godine, već da zarađuje puno ranije. I da se školuju za zanimanja koja su potrebna. Tako je, tako je. I da ih usmeravamo. Mislim da sada mi moramo da se vratimo na usmeravanje tih mladih ljudi, koje će smerove upisivati i šta je to što je potrebno. Jer mislim da neki smerovi, nažalost, su potpuno onako na minimalnoj zainteresovanosti kod mladih ljudi. Evo, kada govorimo o izborima, ja sam malo pripomenula lidera Dveri Boška Obradovića. Ne znam da li namjerno niste odgovorili. Ne znam ja zašto da ponovo pitanje. Njega niko ne pominje dva puta. Čovjek je rekao da bio bih vam zahvalan, da, za našu decu, za decu članova i funkcionera Srpske napredne stranke, da se na njih odnosi. Mi ovih dana gledamo svađe opoziciji. Ne znamo da li će doći do bojkota. Ukoliko dođe, mene zanima šta vi mislite, kako će to izgledati, kakve bi posljedice to moglo da ima i naravno šta očekujete od konkretno izbora i kakav rezultat. U ovom trenutku je, mislim, 60% podrške Srpskoj naprednoj stranci. Istraživanje je rađeno posle, dakle, krize. Da.
taj čovjek kojeg ste pomenuli, da ga ja ne pominjem, zaista on bi bio presrećen da se da zna da se pomenuo tri puta u jednoj emisiji. Ali on radi sve, samo ne bojkotuje ništa. I pa dobro, opozicija, znate, toliko je haotična. Ja mislim sada kada pitate vašeg komšija, kaži mi ko su sve opozicione stranke? Taj čovjek bi 100% rekao pojma nemam. To oni su se međusobno posvađali, ovi bojkotuju, ovi ne bojkotuju, ovi su se prelili vamo, Živković je otišao tamo, Tadić je sad ovde, Đilas je ovde. Nisu Đilas je, pa onda ovaj glumac isto koji izvodi performanse. Znači, to je sada jedno... Znači, ne zna gde je onda. Toliko je šarena ta slika opozicije da ljudi prosto, mislim, vidite, čovek kada vidi šta sve oni rade, mislim, kada se to vidi preko medija, to je obična lakrdija, tu nema veze. U Novom Sadu Demokratska stranka ne dolazi na skupštine grada već godinu i po dana. Sad zamislite vi šta je to u njihovim glavama, kakav je to plan politički. Vi ste izabrani od strane naroda, uzimate plate, to su im otvoreno i rekli, dakle svaki mesec uzmu svu apanažu koja pripada odborniku, koja nije mala plata, ne pojave se godinu i po dana u skupštini. Ne dođu. I onda kažu nemaju pravo za reč. I onda kažu mi smo, ne znam, vi ste nas izbojkotovali, ne znam, potpuno ste nas, smaknuli ste nas, nemamo pravo glasa. Ali gde ste vi? Vi ste odbili da dolazite. Doduše, jedan njihov odbornik je odustao od tog bojkota, ali prešao je naravno u drugu stranku. I to je sudbina koja njih prati evo već nekoliko godina unazad. Potpuno rasulo, haotičnost, ne mogu da se ujedine, nemaju šta je njihov cilj, šta je njihov plan. Nije sporno kada vi nešto kritikujete. Ja sam kritikovala ranije i ja volim isto da kritikujem raznorazne stvari. Ali vi kada kritikujete uvek trebate da kažete da, ali ja predlažem to, to i to. Šta je njihov predlog? Šta je njihov cilj? Nema. Šta je cilj? Pa, između ostalog i da pozivaju građane da ne izađu na izbore. To je ono što ovih dana rade jedan deo opozicije. Ali zapravo. To je loše. Onda će opet neko reći nisu izašli na izbore, nemaju pravo da se pitaju. Ja kada pričam sa svojim društvom i kada neko kaže neću da izađem, to me ne zanima. Dobro, ako te ne zanima, nemoj više nikada ništa da komentarišeš u društvu. Nisi uzeo učešće ni da si izašao na izbore i nešto zaokružio. Nema veze šta ćeš da zaokružiš, to je tvoje pravo. Ali molim te, izađi i iskoristi ono što ti pripada. Jel' tako? Imamo to, to je slična situacija i sa ovih 100 evra. Samo što znate šta, dosta njih je isprdalo tu priču od 100 evra. A zamislite koliko 100 evra nekim porodicama znači. Pa da, bila je priča da će da se to vrati kroz uvećane račune, kroz ne znam razne... Ali to je novac koji se dalje vraća u državu Srbiju, znate? Taj novac će da se potroši u državi Srbiji. Ali sada zamislite tri puta po 100 evra u jednoj porodici. To je neka plata, to su neki računi. To je 300 evra više u odnosu što je ta porodica imala. Tako da mislim da je slična, uvek provejava ta priča da, o bojkotovanju bilo čega. Obustave i kredita, eto i to da pomenemo. Jeste, olakšice, da, ozbiljne olakšice. Čak i plaćanje... komunalije u gradu Novom Sadu, isto tako informatika i toplana. Napravili smo ozbiljne ustupke za plaćanje računa. Ko ne može sada da plati, ima rok tokom godine i nikakav problem. Ja vas pitam samo za kraj, kako vidite Srbiju posle 21. juna, neću pomenuti opet gospodina iz Beri. Nemojte, da. Prosto samo kako vidite Srbiju posle 21. Vidim državu Srbiju kao ozbiljnu državu, to smo sada baš pokazali, čini mi se. Pokazali smo kako možemo da se ujedinimo, kako rade određene institucije za koje smo bili ubeđeni da su slabe, da neće izdržati, da će imati problem, kako mi možemo da se uozbiljimo, kakve mi rezultate zajedno možemo da donesemo. Vidim posle 21. juna jednu mirnu situaciju, državu koja ide na bolje, mlade ljude koji ostaju u državi, sve više mladih parova koji se odlučuju da dobiju dete. Moja želja je da svi koji se odluče da imaju decu, da imaju što više dece, bolje prosveta, bolje obrazovni sistem, veće plate,
da ne zaboravimo ove zdravstvene radnike, da ne bude samo da smo im aplaudirali u 8 sati i da smo ih favorizovali samo za vreme korone, nego da pokažemo u narednim mesecima da smo im zahvalni i da ćemo se potruditi da im zaista bude bolje. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Drago mi je da pričam sa vama. Hvala vama. Vidimo se svakako posle izbora. Hvala. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.